Kraj godine svakako jeste period kada sumiramo period iza nas, šta smo i kako radili. Dva Miroslava, Baka i Kožika spojila je umetnička i stvaralačka želja pre 5-6 godina i oni su, čini mi se, nekako dobitna kombinacija. Da li se slažete sa mojom konstatacijom? Pa ako tako kažete, da. Slažemo se, da. Pa evo, mi smo vrlo sličnog senzibiliteta i umetničkog, I kreativnog, verovatno, i onda smo, kad smo tu prvu predstavu radili, vrlo lepo sarađivali. Onda smo ostali prijatelji, tako, kumovi, i onda smo radili još dve predstave. Verovatno, kad to ide prirodno tako, znači da ljudi verovatno imaju neki pozitivan odnos zajednički, znači da to ima smisla. I kad još ima tih uspeha, dodatnih, u nastupima, u izveđenjima, pa znači da onda to. Povod za ovaj razgovor svakako jeste veliki uspeh predstave Ad Infinitum, jer ona je kruna vašeg rada ove godine, to jest pobednička predstava u Trebinju na festivalu festivala. I eto, da li je taj početak na ovom trećem delu trilogije, jer vi ste zajedno radili Poruke čovečanstva, zatim Vavilon koji se vratio iz Trebinja sa 5 zlatnih maski, i kada ste počeli da radite na predstavi Ad Infinitum, da li je možda negde bila ta želja da hoćemo opet da pobedimo? Da. Da li je bila želja, nekako je bila moralna obaveza, možda više. Upravo to što smo i u tom nekom prvoj konstataciji da dobro funkcionišemo, i upravo ta neka iskrenost koju imamo između sebe i nema tu nekih tajni. Mi moramo da kažemo otvoreno šta, kako, šta tražimo, šta želimo. I kad se tako postave stvari, krenemo da radimo, nekako je prirodno da očekujemo da dođemo do Trebinja. Mislim da mi lično da nismo došli do Trebinja da bi nekako osjećali bi... Pali bi depresiju. Da, imali bi neki osjećaj neuspeha. Ima tu... Da li je to bio neki zajednički san? Pa zato što je to važno, jer u ovom svetu, kako mi kažemo, amaterskom, mi inače ne volimo to da govorimo jer to nas ograničava, ali kad kažemo amaterski svet, to znači da su to ta takmičenja od Pazovačke smotre, Sremske, pa onda Vojvodina, pa onda Republičko takmičenje. To znači onda da u tom nekom nizu, ako napredujete, ako ste dobili sa predstavom, znači da će glumci koji su tu dali maksimum svoj, da će da putuju, da će imati prilike malo da se i opuste, da odigraju predstavu pred drugom publikom, i to je ono što je jedino važno, bar što se mene tiče. Lepo to stoji na kraju krajeva i kada, pošto se ja profesionalno bavim muzikom, pa onda dođe i okej, kada se to negde napiše u nekom portfoliju, neka nagrada, ali svakako je važno da kontinuitet putovanje postoji čisto zbog glumaca, zbog nas, jer na kraju krajeva ne postoji nikakav benefit. Mi ne dobijamo novac od ovoga. Sve radimo za džabe. Produkcija je, ne znam ni koliko nas je koštala, ali sve što je uletalo u tu produkciju je bio isključivo novac za tehničke stvari. Tako? Dakle, za scenografiju, koja je potpuno minimalna, koju smo sami, iz bašte smo sekretirali i tako dalje. Dakle, ne postoji ništa što drugo može da nas pokreće. Osim toga da radimo maksimum da bi mogli da putujemo. I na kraju krajeva, pored tog nekog amaterskog niza koji ide sa tim smotrama, da se nastupa i u nekim drugim mestima. Čini mi se da je rad nekako dugo trajao na predstavi Ad Infinitum. Koliko i kako je to sve išlo? Jeste, baš je dugo trajao. Mislim da je daleko, duplo više nego za Vavilon što smo radili. Ali više je to bilo i ne samo iz naših nekih privatnih razloga, prosto i rada na sceni i sve, nego bilo i tehničkih problema, prosto zauzetosti termina u sali. Generalno, cijela ta priča oko pravljenja jedne predstave, mi nemamo svoju salu, nije to sala koja je samo za nas, i sad mi možemo da radimo kad god hoćemo, ušli smo u nju i radimo. Da. Što je nekako upravo u nekim profesionalnim društvima ili nekim manjim mestima koji imaju pozorišta ovog tipa, gde nema toliko grupa pozorišnih, nekako imaju više mogućnosti za rad. Mi smo prosto tražili svaki mogući moment kada je slobodna sala, slobodan termin. Ono što mi imamo posebno, a u odnosu na druge, je upravo Miroslavova muzika koja se radi uporedno i pre
svega, radi se kod njega kući u studiju, to je isto vreme koje generalno ljudi ne vide, nije u sali, ali tu je. To je, sve se radi od nule, sam scenarij, sve to. Ja mislim da smo sigurno nekih godina i po dana uložili do finalnog nekog proizvoda. Ja da kažemo da je nekih, u sali je nekih 4 meseca, otprilike sa nekim manjim ili većim prekidanjima, ali kada bi sve to sabrali, neka 4 meseca kontinuitetu je rađeno u sali. Vas dvojica jako mladi, relativno novi u ovim pozorišnim vodama. Zaista ste doprineli tome da Slovačko pozorište VHV i Stare Pazove donese ili dodali ste lovorike na ovo pozorište koje je poznato u Trebinju i koje je tamo gostovalo već 9 puta, zahvaljujući vama. I kada se 2016. godine išlo u Trebinje, nekako sam imala utisak da Trebinci i ljudi u umetničkom savetu tamo na vas gledaju upravo kao na tu dobitnu kombinaciju, jer Pazova se spominjala iz prethodnih godina i svakako u tom umetničkom savetu u Trebinju su ljudi koji vrlo dobro poznaju teatar, teatrolozi, pisci, reditelji. Miroslav, ti si sticajem okolnosti, u stvari nisi imao tu sreću da budeš ovaj put tamo sa ansamblom, tamo je bio Miroslav. I da li si imao taj utisak, kao ja što rekoh malo pre, da se gleda na vas kao na favorite od samog dolaska? Pa otprilike tako. Prvi put kad smo išli sa Vavilonom, prosto nisu znali šta da očekuju. Iako jeste VHV kao pozorište bilo jako puno tamo, 7 puta pre tog našeg dolaska sa Vavilonom, mi smo i igrali tamo, ali nije igrano nekih dobrih 20 godina. Naša predstava nije bila predstavnik Srbije na Trebinjskom festivalu, tako da prosto tad sa Vavilonom smo nekako probili led. Napravili smo neku vrstu inovacije u teatru kod njih. Od SOS-a nije bila predstava teatra pokreta, znači isto koju je Stara Pazova donela. Tako da prosto ušli su u neki kolotras klasičnog teatra, u neku mirnu vodu i prosto taj Vavilon je bio neki bum. Tako da prosto mi sad kad smo dolazili, oni su očekivali, znali su šta se dešava, kako. Trebinje je zanimljivo zbog toga zato što je lep grad i oni su tamo sjajni organizatori, zaista su posvećeni pozorištu, imaju tu vrstu senzibiliteta da gledaju pozorište iz nekog jako, jako lepog pravca. I onda kada se nađe u tako okruženju, tu onda prestaje bilo kakva razlika između toga da li to radite profesionalno ili to radite manje profesionalno. A oni tamo, i prošli put kada smo bili sa našom predstavom Vavilon, ljudi su se prijateljili, glumci, već su imali neke kontakte. To je generalno, kad Miroslav je rekao da je ono što je vezano za pozorište u Srbiji i generalno ono što se nudi publici je žanrovski vrlo slično. Mi šta god da gledamo, u većini slučajeva su to neke jače drame, tragikomedije, taj neki sistem surovog nekog realizma. I to traje već dosta dugo godina. 10 godina sigurno. Taj neki moment patnje, te skobe, pa onda nekog ludog smeha. I to je ono što publika stalno gleda u Srbiji. Prosto ne postoji ništa što bi moglo da bude paralelno tome, a da bude isto toliko snažno. Postoji naravno bitev, teatr, postoje neke trupe koje se bave sličnim stvarima. I pomenuo je Miroslav gospodina Benku, koji jeste pionir svega ovoga. Naravno, to mora da se primeti, to je nesporno. Ali mislim da sistem koji smo mi razradili sa ove 3 predstave je nadograđeno to sve. I mi smo učili dosta od njega, naravno, to ne može da se zanemari. Ali smo takođe učili od ljudi koji dolaze sa neke svetske scene. I proizvod koji smo mi napravili je uvek, i možemo da pričamo i o tome stalno, taj proizvod je nekako uvek na granici da bude i komercijalno dovoljan, a da bude i umetnički dovoljni potkon. I ja mislim da je to ono što je zanimljivo ljudima. Da nađu u svim tim elementima za koje smo radili, da li je to scenografija, koja nosi uvek priču sama po sebi, jeste jednostavno, ali ima neki kontekst osim tog vizualnog. Muzika koja je rađena originalno, potpuno iz početka, namenski za to delo, i mislim da i ne postoji toliko ljudi u Srbiji koji rade taj tip muzike. Publika u Pazovi takođe to
to razume i to se vidi, oni dolaze. Meni je žao što pozorište stavi, pazi, nema kontinuitet, što... Su naučili da čitaju ovakve predstave. Da, da. I bez obzira, ljudi dolaze ovde sa ne možemo očekivati da su svi ljudi, dakle, auditorijum koji dolaze da je potpuno pozorišno, da je potpuno potkovan pozorišnim znanjem. I to i ne treba da bude tako. Pozorište mora da bude nešto što je fleksibilno, što menja čovekov način razmišljanja u tom datom momentu i da ljudi izađu sa određenom dozom zadovoljstva. Ne onog isključiva smeha, pa odemo kući pa se sve vrati, nego da postoji nešto što će da im da potraje u njima. I publiku pazovi, ja moram zaista pohvaliti, evo sad ako iskoristim priliku, kako se igraju, ja predstavljam, i sve više i više u većem broju dolaze i mnogo više ljudi ostaje da razgovara sa nama posle. I to je zanimljivo. To je ono što zaista vredi. Zbog tih stvari bi možda vredilo raditi ove predstave i dalje. Što se tiče publike, čini mi se da ste vi doveli u pozorište jednu novu generaciju publike. Može se reći da sad novu generaciju. Mislim, generalno svakako dolazi do nekih smena generacija, tako da i mlađi ansambli uglavnom za sobom nose mlađu publiku, ali ova vrsta teatra se pokazala, bar kod nas u Pazovi, da dolaze i mladi i stari, što nam je posebno drago, otprilike uvek kad radiš ovakvu predstavu, očekuješ mladi će doći. Mislim, mladi. Prijatelji, drugari, pa se to pročuje, pa će to doći će. Ali generalno, zaista i veoma mladi ljudi dobijaju želju za pozorištem, jer prosto ne vide sebe u nekom klasičnom teatru, da odgledaju neku, kako je rekao, dramu ili nešto, ali ovo će ih zainteresovati. Sama muzika kao takva u ovom tipu teatra je isto, jer ovo je, kako smo uvek i govorili, muzičko-scensko delo, tako da popunjeno je sa vizuelnim efektima, tako da svakako nije klasičan teatar. Sve je nekako da to je ta granica između komercijale i umetnosti. Mi imamo već neku našu publiku, rekao bih, da to nekih stotinjak ljudi koji redovno prati, koji su odgledali po više puta našu predstavu, i to što je Miroslav govorio, da oni dođu posle predstave, oni ne odu kući, oni dođu posle predstave, zaustave nas, pričaju sa nama i vrlo ozbiljno pričaju sa nama. To je veoma lepo kad imate priliku da vidite da publika zaista razume šta radite. Da oni imaju nedoumicu oko jedne sitnice, da li je to, vidi, sve sam razumeo, ali samo ovome tu još me kopka. E to je nešto što je, jer često imamo situaciju da igramo pre svega u Srbiji, po Vojvodini, često se odigra u nekom mestu predstava gde mi dobijemo topao aplauz, oni su oduševljeni sve, ali to se oseti da tu nema, nisu razumeli, samo su zadovoljni time što su videli. Svakako, ne može se očekivati da će, ono što smo mi 100% želi da dramaturški tu definišemo, da će to sad da bude potpuno razumljivo. Mali tenastavljeno, ali ujedno i da obrazuje publiku, da uči, da otvara srca i duše i naravno ta neka razmišljanja. Koliko razmišljate i kako gledate na onaj uspeh od pre pola godine? Ja rekoh, povod jeste pobednik festivala. Trebinje i 4 zlatne maske. Mi smo generalno u Trebinju svakako na broju 9. Ne, osim toga što smo 9 puta kao pozorište učestvovali na Trebinjskom festivalu, mi smo ansambl koji ima 9 zlatnih maski, a to je, jedini smo ansambl na teritoriji bivše Jugoslavije koji ima kao celokupan ansambl i jedna trupa da ima 9 zlatnih maske, to nema niko. I to je nešto što sam i ja saznao u Trebinju. Ja to nisam ni znao. Tako da je to prosto, eto, ta neka... Zajedno učimo. To je ta neka, možda najviše ta, eto, lična satisfakcija koju mi imamo, osjećamo i to zadovoljstvo koje znači nama. Ali generalno to se, eto, kao što ste i vi rekli, ne zna se to i to nije neki podatak koji je bitan negde dalje više nama. Eto, da mi znamo da smo jedini koji su do sada to ostvarili. Ja ipak mislim da je ljudima koji poznaju pozorište to jako bitno, jer kad odete u Trebinje i kad vas neko tamo pita za Miroslava Benku, za Anu Kardelis ili za Milana Pjevca, svakako to jeste satisfakcija i nekako velika odgovornost. Zlatna maska za muziku i još 3 zlatne maske, ili tako? Zlatna maska za scenografiju, zlatna maska za kostim i najbolja predstava u celini. Vas dvojice ste u stvari i autori scenarija na ovoj predstavi.
poroci čovečanstva, ali nekako ipak da kažemo Vavilon ili Ad Infinitum. Šta vam je draže? A ovo poslednje je uvijek najdraže. Pa s nekog, da kažemo, možda našeg početka, možda su ti poroci u stvari najdraži zato što smo se tako upoznali i počeli da radimo. I da nije bilo tih poroka, verovatno ne bi bilo ni Ad Infinituma. Ali Ad Infinitum je u stvari neki, da kažemo, vrhunac. Naš, lično mislim da je i muzika daleko, daleko jača, da je scenario, nikad nismo imali ovako čist scenario, jasno koncepiran, sa određenim referencama od početka do kraja, sa nekom jasnom slikom cele predstave, nikad tako nismo krenuli. Mislim da je do sada definitivno Ad Infinitum najozbiljniji projekat koji smo krenuli da radimo zajedno. Tako da u tu ruku mislim da definitivno Ad Infinitum jeste taj neki kulminacija svega. Žanrovska kulminacija sigurno, da. Onako lično, šta ti je draže? Pa Ad Infinitum, mislim da je upravo ono dostignuto što mi smo uvek držali da bude onako do granice baleta, jer ne možemo da odemo balet, prosto nemamo izvođače za to. I naravno nismo uopšte kodirali predstavu na baletski način, ali uvek na toj nekoj granici. I u sve to je jasan ples, jasan pokret, ali dovoljno dramaturški ispoštovano da ima nešto što može zove scenariju i nešto što se zove dramaturgija. Miroslava znamo kao amatera od malih nogu, od folklora pa do pozorišta. Miroslav Bako, poznavalac muzike, i onda se spajate tu u teatru. Da li je možda upravo ovo poznanstvo, ovaj rad u pozorištu doprineo tvojoj odluci da upišeš Akademiju umetnosti u Novom Sadu? Da, kako kaže, jeste. Jeste, isključivo jeste. Ja se nisam bavio primenjenom muzikom do tada. Jesam, ali to bi bilo sve po nekim sitnim, za neke sitne narudžbine, neki bez veze angažmani. A onda sam, kad smo imali smotru u Vojvođanskoj ovde u Staroj Pazovi sa porocima čovečanstva, moja buduća profesorka je bila u žiriju i ona mi je tad skrenula pažnju da će biti akreditovan smer muzičke produkcije na Akademiji umetnosti. I ja sam posle toga konkursa upisao odmah i tako sam došao do ovog nivoa sad. Mislim da je to isključivo i vjesto uticalo. Da, to i jeste. Mislim, mi smo u tu celu priču sa porocima čovečanstva, sada kada gledam, uslovno ću reći, uleteli onako kao grlom u jagode. Samo smo mislili da ćemo nešto da uradimo, a nismo imali pojma šta ćemo da radimo. Ad Infinitum, možda samo kratko da kažemo koliko se puta igrao i kakvi su planovi? Koliko smo igrali? Jedno 15 puta, otprilike. Jeste tako nešto. Između nekih 12 i 15 nastupa do sada ostvareno. Planovi su... Ima ih. Ima planova, znači, trebalo bi da se igra još. Da, ima nešto, nekih angažmana u inostranstvu koje očekujemo da se ostvare. Tako da to postoji. Konstantno nas traže. Ono što je najveći problem jeste, kažem, to sam i na početku rekao, eto, to je ta, to što ne volimo da kažemo amaterizam, ali jeste u amaterizmu, je to najveći problem, su u stvari da se obezbede financije, da se ode negde, da se nastupi. Interesovanje za predstavu postoji, jer sad prosto igramo je u granicama mogućnosti gde i koliko možemo da odemo. To je najviše, znači, ali generalno ono što nam je veoma drago jeste da interesovanja dolaze iz ozbiljnih pozorišnih centara, iz inostranstva, iz glavnih gradova, iz Bratislave, iz Budimpešte, prosto nisu to neka mala mesta, nego to su zaista kulturni centri. Trilogija o čovečanstvu završena. Da li možda postoji neka želja, razmišljanje da se ponovo sretnete na jednom projektu i odete u Trebinje? Svakako da postoji. Ja bih ostavio tu priču otvorenu. Samo tako da kažem, otvorenu priču. Zato što verujem da ćemo mi sarađivati i raditi. E sad, da li ćemo to raditi na ovaj način koji smo do sada radili, a verujem da nećemo. Pa ja mislim da je... Da ćemo pokušati da idemo u neke profesionalnije i ozbiljnije daleko vode nego što smo tu radili, a Trebinje
možda će u stvari doći jednog dana Trebinje kao neko gostovanje Narodno pozorište u Trebinju. Nadamo se da će tako biti ili da možda zatvaramo ili otvaramo Trebinjski festival. Tome se nadamo, ali zašto neko zna, možda ćemo u stvari nekad će uraditi predstavu koja će ići nekim tempom. Pozorište je beskonačno, upravo što kaže i vaša predstava Ad Infinitum. Znači, beskonačne su mogućnosti stvaranja, otkrivanja novih prostora, novih tema i zaista verujem da ima potencijala kod vas, među ovim ljudima koji jesu u ovom ansamblu i da ova sredina koja zaista ima veliku, bogatu i pozorišnu, veliku i dugogodišnju pozorišnu tradiciju, da će nastaviti ovako da korača velikim koracima ka velikim uspesima kao što je to bilo i do tada i svakako da ćete vi u istoriji pozorišta VHV biti upisani tim zlatnim slovima jer 9 zlatnih maski je tu. Svakako.